sam samo rekao, ljudi, taj momak je jedno veliko srce. Tako da vi to ne znate, vi ga gledate na ekranu i volite ga kao glumca, ali je stvarno to jedan sjajan dečko. I molim vas jedan veliki aplauz za ovog dečka. I pozivamo sada Miloša da zvanično otvori festival. Hvala na ovim rečima, ako su istinite. Naravno da nisu. Kad smo već pomenuli stižu dolari, ja bih iskoristio ovu priliku da se svima izvinim za svoju frizuru. To je sve. Ja volim da dođem u Leskovac. I prvi put sam na ovom festivalu. Volim da dođem iz dva razloga. Jedan je roštilj, a drugi je publika. I sad imam i treći razlog, a to je ovaj festival.